Gdje ste ljudi, evo nas u novom videu na kanalu Lazar Senka. Najnoviji video na ovom kanalu je sada ovo. Da, inače ljudi, ako niste znali. Sam da prođe auto. Ja sam na prošlom videu, znači tu je Bajs, tu sam ja. Slušajte, ja sam prošlom videu rekao, ako bude 20 lajkova, kad ćemo one kopije? Koja kopija sad svi pitan? Pogledajte prošli video, vidjet ćete o kojim kopijima na putu. Tako. Molim, ko lajkite svi. I ovaj i prošli video. Molim. Sad ovdje. Sad ovdje malo vidjeti. Moram da se penjemo da se spuštamo. Tako sam. Okej. Jel ovako je bolje, ljudi? Ajde, napišite mi kako bolje, mi će to ovako. Ovako ne. Ovako ne. Kako da ovako? Pa normalno. Ti će ulicu mogu raditi.